A kaç sebi to otkrili? Pa negde... Prvi put kad sam zvala veterinari, mislim da je 14. I da su lečene. E posle toga su... Uginula jedna, pa dok dođu svi komplet druga, pa treća. A šta se, šta, kakva je manifestacija bila? Pa samo se umislio i po crvenoj juši. Pa i veterinari nisu znali da konsultuju da je to dok ne su uzeli uzorci za u laboratoriju za njih. Muka živa. Živa muka. Muči se, muči se. Pa živa muka, muči se, muči se. Pa znam, razumem potpuno.